obećala neosvojiva, uvek od drugih drugačija, na muške laži alergična, zato sam takva ja. Jer još se taj nije rodio, ko bi me celu dobio, ne čini vatru jedna barnica, šta je garancija, kad nema ljubavi, do mene i kompenzacija. Ne bi bilo loše da gradiju Porsche, parkiraš u moju garažu, puno koša klima i dva ljubina, da mi sa očima slažu. Ne bi bilo loše gradiju Porsche, što je to za tebe sitnica, da oni što me mrze, mrzeju svi se, da nestane im osmih lica. Tina, dobroveče. Jel prvi put nastupaš u Vrnjačkoj banji na ovakvom festivalu? Da, prvi put na ovakvom festivalu. Pevala sam po klubovima, ali ovako na trgu ne. Večeras ćeš predstaviti novu pesmu, ćemo prvo početi sa njom? Ne, prvo ćemo čuti Bunt od Nerca, pošto dobijem nagradu za ikonu 2000, tako da podsjetimo. To jeste hit bio. Jeste i dan danas se i peva i sluša po klubovima. Da. Negde si se, moram da kažem, to malo povukla iz, ne skroz, ali si se povukla iz medija, nekako si se okrenula, što kaže ono, nekom mirnijem životu, nekim svojim, što kaže u mislima, nekim svojim planovima, jel to više prija? Pa verujte mi da više prija kada ste kod svoje kuće i radite nešto drugo. Ipak je ovaj moj posao mnogo stresan, naročito za jednu ženu, tako da prijao mi je taj mali predah od muzike. Leto nam ide, vratili smo se nekim normalnim sada tokovima života, biće dosta nastupa jul, avgust, je li popunjen već termin? Jeste, do septembra, oktobra čak. Biće veoma radno, tako da još uvek ne planiram ni odmor, jer ne mogu da stignem od posla. Na vezu u septembru i oktobru, pa negde tamo... Najlepše, da je najlepše, nema mnogo gužve, tako da bitno je da se radi. Pripremam ujedno i još novih pesama, tako da, eto, vredna sam sad. Ja mislim da će ova pesma biti hit kao i Bunt od Nerca, jer vidi, od dvogodišnjaka pa do matorih ljudi pevaju je, tako da je to jedan veliki uspeh tvoj. Znate kako, ljudi su se naplatili sad zadnje 2 godine u toku korone, tako da sam ja htela malo da priuštim ljudima da se zabave kad slušaju pesmu, tako da nećemo više srca parajuće i one da kukamo u pesmama. Ali vidi, od tebe nismo ni navikli da to bude nešto da sečemo vene. Ti si nam uvek negde davala te neke radosne pesme, vesele, da se igra, da se peva, da se vrcka i mislim kada bi nešto drugo uradilo i da bi mi rekli šta se desilo, Tini. Ja sam izdala pesmu, sada je po mom pre 3 meseca, veoma ozbiljnu pesmu, tako da sam sad sa ovom pesmom htela da počastim sve one moje ljude koji slušaju mene godinama. Vidi, ja samo slušam vrckave tvoje pesme, te opasne, te neke ozbiljne, ništa, veruj mi. Pa da, znači snimam i dalje tako nešto. Samo nešto, na što ćemo mi, što kažemo. A ovi što pljuju boli nas uvo, je li tako? Šta nas briga, bre, mi ćemo da vrckamo i da se igramo i da pevamo. Drago mi je puno što sam te videla, hvala ti puto na vremenu, lipo mi izgledaš, moram da ti kažem, ne menjaj ništa, samo tako kako jeste i nastavljamo, ja stavljam samo da smo živi i zdravi i da sve ovako ostane kako.